Srbija će, kada kumulativno pogledate 2020. i 2021. godinu, biti zemlja sa najvećim ekonomskim rastom u Evropi, u celoj Evropi. A zašto sam ovo rekao? Zato što smo uspeli za ovih 13 godina kao politička stranka da promenimo svest kod naših ljudi. Da više ne važi za nas da smo poslednji u svemu. I zato sam srećan što danas u svemu očekujem uspeh. I u onome gde smo uvek gubili. Jedina granica su nam naši snovi.